Mašine strašne priče. Pogledajte to! Vidite kako su munje strašne! Kako je tek strašno kada se začuje grom! Plašite li se? Sada će biti još strašnije! Ova priča se odvija početkom maja sa prvim prolećnim zvukovima. Pa možda bi trebalo da krenemo od početka. Jednog prolećnog dana, po neobično vrućem zalasku sunca, Vanja je sedeo na klupi u parku, pio je osvežavajući sok od kajsije i nešto brbljao sebi u bradu. Tako je vruće i sparno. Kada bi bar malo pala kiša, dao bih sve, samo da bude malo hladnije. Odrekao bih se telefona, igrica, čak bi se odrekao i celog svog računara. Čim je to izgovorio, bum! Desila se munja, začuo se grom, čula se neverovatna tutnjava. Sada je grmelo, sevalo je, kiša je pljuštala i pao je grad. Vanja je već zažalio zbog toga što je tražio kišu. Nije mogao da se sabere i počeo je da plače i cvili kao mala beba. Tako se plašim! Zato što se plašio oluja. Kada je sednula munja, momentalno je briznuo u plač. Zažmurio je, ali i dalje je mogao da vidi svetlost munje. Od straha je zapušio uši, ali je i dalje mogao da čuje grmljavinu. A onda, još više strašno od groma, strašan glas se začuo odozgo. Da li se sada plašiš? Pa moglo bi da bude još gore. I ja sam kralj iz bajki, Koški. Više od svega volim da plašim decu. Može se reći da ja komandujem glasnim gromom, sjajnim munjama i tmurnim oblacima. Vanja je pogledao Koškija, ali ništa nije razumeo. Znao je samo da se Koški ne šali, zbog čega se još više uplašio. Zar kiša ne pada kao vodopad? Zar nisi tražio da bude hladnije? Blesak munje je upadljiv, ali zar vazduh nije osvežavajuć? Sada možeš da ispuniš ono što si obećao. Vreme je da predaš svoj računar, telefon i igricu. Ili ću učiniti da grom i munje budu još strašniji. Na tebi je da doneseš odluku. Vanja je drhtao od straha, kao rep malog sjeca. Morat ću da se odreknem svih elektronskih uređaja. Neću imati svoju omiljenu igricu i sve to samo zato što se plašim oluje. Onda, nijotkuda. Ko je ona? Vasilisa Mudra! Pogledala je Koškija, munje i tmurne oblake, poslušala je grom i konačno je rekla Vanji: Hej, hajde prijatelju, idemo, ne moraš da se plašiš, baš zbog ovoga izmišljen gromobran. Vanja je pogledao i shvatio da Koški i dalje ispaljuje munje. Ali nijedna nije udarala u tlo, sve su udarale u gromobrane. Vasilisa je postavila Vanju ispred sebe i rekla mu je: Zapamti, moraš da pratiš jednostavna pravila. Munja je elektricitet, a elektricitet prati zakone fizike. Broj 1. Ne smeš da koristiš telefon na ulici tokom olujnog nevremena. Broj 2. A ovo je opšte poznato pravilo, može biti veoma opasno ako si blizu jezera tokom oluje. Broj 3. Nikad ne smeš da hodeš po polju dok je nevreme, posebno dok nosiš kišobran, jer kišobran je napravljen od metala, a metal je dobar provodnik struje. Munja udara češće u više tačke, zato pazi, nemoj da se kriješ ispod drveta koje je usamljeno u polju. Grom može da te udari ako se kriješ ispod takvog drveta. Plus, naleti vetra bi mogli da obore drvo preko tebe. Bam! Pada drvo. Mudri ljudi su istraživali gde munja obično udara. Zato samo treba da izbegavamo ta opasna mesta. Vanja se više nije plašio. Osjećao se bezbedno, čak je počeo i da se smeje. Pravila su jednostavna. Nemaš čega da se plašiš. Koški je nastavio da baca munje i da tutnji gromom, ali uspeo je samo da se pokvasi i prehladi po toj kiši. Zarežao je, pretio i bacao kletve, ali ništa nije uspeo. Konačno je shvatio da je mogao samo da se vrati u svoje udaljeno kraljevstvo,
bez igrice, računara i telefona uz koje će prekratiti vreme. Ako se desi nevreme, ne paničite, samo se setite ovih prostih pravila, pratite ih i nemate razloga da se plašite. Ali ako odlučite da ih ne pratite, molim vas da ne zaboravite da ponesete svoj lični gromobran.